Pozdrav svima, današnja tema je zašto ne biste trebali da pijete aspirin i vruć čaj. Sigurno ste primetili da se na nekim društvenim mrežama pojavila priča o tome kako koronavirus možete vrlo brzo neutralisati tako što ćete piti aspirin i vruć čaj. Sada ću vam nešto više reći o tome zašto to nije dobra ideja piti u isto vreme aspirin, lek koji deluje antikoagulantno, i vruć čaj ili bilo šta nešto drugo što je vruće, što dovodi do širenja krvnih sudova i kapilara, odnosno dovodi do vazodilatacije. Aspirin ili acetil salicilna kiselina je lek koji se dugo vremena koristi u terapiji smanjenja bola, groznice, visoke temperature, i može se piti kao hronična terapija u prevenciji nastanka infarkta miokarda, šloga i stvaranje krvnih ugrušaka. Trenutno se radi ispitivanja na temu da li aspirin može pomoći u prevenciji i u tretiranju koronavirusne infekcije. Još uvek nema nikakvih zvaničnih podataka o tome, ali kažu da se istraživanja privode kraju i da ćemo vrlo brzo znati rezultate da li aspirin zaista može pomoći u tretiranju koronavirusne infekcije, naročito onda kada se razviju oni teži slučajevi koji su uglavnom vezani za stvaranje krvnih ugrušaka. Aspirin inače ima takvo dejstvo da smanjuje prostaglandine i takozvani tromboksan, odnosno jednostavnije rečeno smanjuje mogućnost da se u krvnim sudovima stvore krvni ugrušci, odnosno trombi. I zbog takvog efekta aspirin ima i vrlo poznata neželjena dejstva, kao što je erozija sluznice želuca, odnosno oštećenje sluzokože želuca, koje se može produbiti i u krvarenje, odnosno povraćanje krvi, pa i pojavu melene, odnosno crne stolice kao katran, koja je povezana, znači, sa krvarenjem u želucu. Jer ta crna, tamna stolica koja se javlja u stvari nastaje zbog toga što se krv meša zajedno sa hlorovodoničnom kiselinom i daje u stvari tu jako tamnu boju stolice. Ako, znači, neko vidi crnu stolicu kao katran, može da bude siguran da ima krvarenje u želucu. Pa otuda su i kontraindikacije ko ne bi trebalo da koristi aspirin: ljudi koji imaju čir na želucu, na 12-palačnom crevu, koji imaju bilo koji oblik gastritisa, odnosno upale želudačne sluzokože, ljudi koji hronično piju alkohol, varfarin, heparin, znači bilo koje antikoagulantne lekove koji razređuju krv, ljudi koji imaju tešku bolest bubrega, jetre, koji su oboleli od hemofilije, denga, groznice, i ono što je interesantno, ljudi koji imaju giht ne bi trebalo da piju aspirin, zato što aspirin smanjuje izlučivanje mokraćne kiseline putem bubrega. Definitivno aspirin nije lek koji bi trebalo da piju deca i adolescenti, prosto aspirin je lek koji je isključivo se vezuje za upotrebu kod odraslih osoba. Postoje i određene lekovite biljke koji ne bi trebalo isto vreme da pijete, odnosno da koristite kada pijete i aspirin, zato što imaju slično dejstvo na smanjenje efekta određenih enzima u jetri. Tu je pre svega beli luk, ginkgo biloba i kurkumin. Znači, ako pijete u obliku suplementa, naročito ako su koncentrovani suplementi, ništa se loše neće desiti ako koristite te biljke kao začin. Ali ako ih koristite kao suplemente u velikim dozama, nije dobro kombinovati ih zajedno sa aspirinom. Mislim da je najbolje da vam ispričam jednu priču dok sam bila još student medicine na 5. godini, i kada sam bila na jednom predavanju jednog čuvenog kardiohirurga, koji je inače profesor koji uglavnom je po belom svetu i ponekad dođe kod nas, i tako jednom prilikom je trebao taj profesor da održi predavanje za našu grupu studenata na 5. godini, i tada je bilo oko 200-300 studenata na 5. godini, a u amfiteatru je bilo svega 5 ljudi, i od tih 5 ljudi ja sam bila jedna od njih. Profesor je čekao misleći kako će taj amfiteatar da se napuni studentima, međutim mi smo rekli: nemate potrebe, šta da čekate, to je to, nas je 5. Zašto ne dolazi više studenata, pita profesor? Pa zato što sede kući i bubaju za ispit. Kakvo pitanje, zašto ne dolaze? Ali ja sam voljela da idem na predavanja i uvek mi je bilo interesantno, zato što sam mogla da čujem neke priče iz života koje ja najlakše pamtim i najviše mi ostanu u sećanju, pa tako ću i vama ispričati ovo, jer
mislim da se tako najbolje nauči. Profesor je trebao da nam priča o antikoagulantnoj terapiji koja se koristi u kardiologiji i tako dalje. I onda u jednom trenutku pomenuo aspirin i rekao, deco, znate šta je važno kada je u pitanju aspirin? I ono što bi trebalo da piše na svakoj kutici aspirina, nemojte nikada aspirin piti sa vrućim čajem. Zbog čega? Zato što je aspirin antikoagulant, znači sprečava zgrušavanje krvi, a s druge strane kada popijete nešto vruće, to lokalno deluje na sluznicu želuca tako da se ti sitni krvni sudovi otvaraju, znači dolazi do vazodilatacije, širenja krvnih sudova. I to sve drastično povećava mogućnost da dođe do krvarenja u želucu, naročito kod osetljivih osoba koje su pod nekim stresom, koje već imaju neki problem sa želucem. I meni se ta priča urezala u glavu čim sam je čula. Ok, zapamtila sam aspirin i čaj, nikako. I šta se dešava posle 7 dana? Ja sam na vežbama iz hirurgije. I vežbe iz hirurgije je vodio jedan čuveni profesor koji je bio jedna gromada od čoveka. Znači ima 2 metra i 150 kilograma i veoma je tih, smiren i onako da kažem uliva jedno strahopoštovanje. I bilo je nas 8 studenata kojima je on vodio vežbe iz hirurgije. I tako se potrefilo da tog dana on nama kaže, ispričajte mi kakvi su simptomi čoveka koji krvari iz želuca. I mi sad tu počnemo da pričamo šta se sve dešava i tako dalje. I naravno jedan od simptoma je i melena, odnosno tamna stolica kao katran. I profesor kada je video da znamo teoriju, onda nas je odveo na odeljenje i rekao, evo vidite, danas imamo jedan prijem, došao je pacijent koji ima krvarenje u želucu. I onda profesor kaže, recite mi, ko od vas nije radio rektalni tuše? Ko nije radio? Pa niko nije radio, mislim. Ko bi se dobrovoljno prijavio da gurne prst u završni deo debelog creva? Niko, jel? I pošto je profesor znao otprilike o čemu se radi, nas osmore onako pogledao i rekao, sada ćete svi da uradite. Mi nismo mogli da verujemo svojim ušima šta smo čuli, ali kažem, pošto je profesor bio tako strogi i nismo mogli mi s njim ništa tu da se raspravljamo, nego smo samo mogli da klimnemo glavom, da kažemo u redu. I onda on samo doviknuo sestri, sestro, daj 8 rukavica. I nas 8 studenata je stavilo po jednu rukavicu na ruku i onda je sestri doviknuo, daj i onu kutiju vazelina. Je znate kako se radi rektalni tuše, kako se radi pregled završnog dela debelog creva? Ne znamo, sad ću ja da vam pokažem. I onda je profesor stao ispred pacijenta koji je tu bio primljen zbog krvarenja u želucu i pretpostavilo se da čovjek ima tu tamnu stolicu i mi smo u stvari morali da proverimo tim pregledom da li on zaista ima tu tamnu stolicu ili nema. I prvi je počeo profesor i taj pacijent je onako bojažljivo pitao, pa neće valjda svi oni da probaju to što ste vi sad profesoru radili? Profesor kaže, ništa se vi ne brinite, vi ste ovde na univerzitetskoj bolnici i vi ćete primiti najbolju negu, ali ovde ova deca moraju nešto da nauče, samo se vi opustite. Možete zavisliti ko je bio opušteniji, da li mi ili taj jadan čovek. Sve u svemu, nas 8 je prošlo, svi smo uradili rektalni tuše. I stvar je bila u tome što i kada smo završili, od svih mojih drugara s kojima sam ja tu bila, svima je bila čista ruka, niko ništa nije izvukao napolje, sem mene. Znači, pošto vidite koliko imam dugačke prste, mama i tata su mislili da ću možda biti neki pijanista nešto. Sve u svemu, kada radite rektalni tuše, mnogo toga zavisi od toga da li imate dugačke prste. I ja sam u stvari jedina uspela da izvadim stvarno deo te tamne katranaste stolice i onda je profesor onako rekao, odlično Bojana, ajde sad idi svima pokaži kako to izgleda. I onda sam ja išla od studenta do studenta i pokazivala kako izgleda melena crna stolica. Eto, takve dogodoštine imate kada studirate medicinski fakultet. Sve u svemu, kada smo mi to sve završili, kada se taj čovjek malo došao sebi, onda je tek profesor rekao, idite i uzmite mu anamnezu, idite razgovarajte s njim da možete da utvrdite zbog čega je nastala melena
galena zbog čega je nastalo krvarenje u želucu. I onda smo počeli da uzimamo anamnezu i svako je neko nešto pitao, ali ja sam čuvala to pitanje koje mi se urezalo u glavu od prethodnog predavanja kod ovog profesora kardiologije i onda sam jednu trenutku pitala, izvinite, a da li možda pijete aspirin? Čovjek je rekao da pijem aspirin zato što dugo godina imam problem sa srcem i to mi je hronična terapija. A ja kažem, a kako pijete aspirin? On kaže, pa kako mislite kako? Pa rekao, da li pijete sa vodom, sa čajem, kako pijete? A kaže, pa u posljednje vreme počeo sam da pijem sa čajem, nešto mi tako to prija da me ugreje, da me... I jeste danas popili aspirin sa čajem? Jesam, popio sam ujutru. Znači, za mene je misterija bila rešena, meni je odmah bilo jasno šta se desilo, upravo se desilo ono što sam slušala na predavanju. Ostali studenti su gledali u mene onako bledo, misleći odakle meni sad ovo pitanje, kako sam ja sad izvukla to aspirin i čaj, a ja sam se pravila važno zato što sam jedina bila na tom predavanju. Ali naravno objasnila sam i njima, kao što sad i objašnjavam vama, znači da aspirin i čaj nikako nisu dobra kombinacija, jer mnogo puta povećavaju mogućnost da kod osetljivih osoba se razvije krvarenje u želucu i što nekada može biti i fatalno ako se ne stigne na vreme u bolnicu. I sad ako se pitate zašto u posljednje vreme non stop pričamo o čaju od karamfilića, zato što čaj od karamfilića ima blago antikoagulantno dejstvo, povoljno deluje na sluznicu želuca, znači neće izazvati onako negativne simptome kao što može izazvati pijenje aspirina. Znači mnogo je bezbedniji za upotrebu, u pitanju je znači, jedna lekovita biljka, a ne hemijski napravljen lek. Eto, dragi moji, hvala vam na gledanju i vidimo se uskoro. Pozdrav!